KTV televizija već godinama trpi najstrašnije napade režima, a u susret izborima ti napadi su uvek žešći i ozbiljniji. Ovoga puta napadi predstavljaju direktnu opasnost po bezbednosti i život direktora KTV televizije Danijela Radića. On je najpre napadnut od strane kriminalaca u službi aktuelnog režima, potom je po direktivi SNS-a zaustavljen od strane 5 patrolnih vozila policije i bez ikakvog razloga i potrebe alkotestiran i testiran na prisustvo psihoaktivnih supstanci. Do kulminacije je došlo kada su mu na točkovima automobila odvrnuti šrafovi. Ja sam juče bio u policiji, prijavio sam čitav slučaj, jer sam bio zaista zabrinut u ponedeljak kada sam se vraćao iz Beograda. Upalio mi se senzor pritiska u gumama i zbog toga sam posjetio vulkanizera da bi rešio taj problem na zadnjem desnom točku. U momentu kada mi je vulkanizer skidao točak, dok sam ja tražio dodatak za sigurnosni šraf, on mi je rekao da su šrafovi na točku otpušteni potpuno. Znači, on ih je rukama odvrtao, nije uopšte imao potrebe da koristi bio kakav alat. Bio sam u šoku, dodao sam mu taj dodatak i on je pokušao da proveri i sigurnosni šraf i on me je zaključio da je sigurnosni šraf otpušten. Zatim je prešao na prednji desni točak koji je takođe ustanovio da su šrafovi popušteni i onda sam zamolio da na radnom nalogu napiše izjavu ne bi li sutra u policiji to prijavio. Pošto je bio kraj radnog vremena, rekao mi da dođem sutra, pre podne, da to završimo. Ja sam otišao kod vulkanizera, oni su mi prvobitno rekli da će to biti sve rešeno, a zatim oko 12 časova kada sam došao po potvrdu, kada su mi rekli da dođem, oni su mi rekli da to zapravo ne mogu da mi izdaju jer će imati problema. A čekajte, kada ste otišli u policiju, šta su vam rekli? Ja sam razumela, znači na dva točka ili na svim točkovima su? Na dva točka, na dva točka sa desne strane vozila. I onda u policiji vam kažu šta? U policiji kažu da li sam siguran, da li sam menjao gume, gde sam parkirao vozilo, da li sam saglasan da rade forenziku. Ja rekao naravno da jesam, spreman sam da potpuno sarađujem i dam sve podatke koji su potrebni, ne bi li se ustanovilo ko je to radio, jer ja gume nisam menjao na tom vozilu u poslednjih 30.000 km. I nisam posećivao vulkanizera da bi bilo šta radio na vozilu. I sad, da li vam je dat neki rok kada ćete dobiti odgovor od nadležnih? Nikakav rok nisam dobio. Oni su rekli da će ispitati. Forenzičari su istog dana izašli na teren. Ja sam bio saglasan normalno da forenzika proba da uradi šta može. Međutim, zbog lošeg vremena oni nisu imali uopšte mogućnost da bilo šta urade, rekli su da nema materijala za obradu. Uh-huh. A kako ste vi sad? Dakle, sa kojim pitanjem ste vi jutros ustali iz kreveta? Da li mislite da je vaša bezbednost sada ugrožena? Postoji li neko na koga možete da posumnjate? Vidite, ja isključivo sumnjam na ovaj režim, zato što to nije da kažem, jedini pritisak koji trpim u poslednje vreme. Ja sam u posljednje 3 nedelje preživeo i napad od lokalnih kriminalaca koji rade za Srpsku naprednu stranku. U subotu prošao sam zaustavljen od strane policije sa 5 patrolnih vozila, gde ljudi uopšte nisu znali koji je razlog zaustavljanja, nisu imali uopšte pojma ni ko se nalazi u vozilu, samo su dobili direktivu da zaustave to i to vozilo. Onda su 10 minuta imali konsultacije na telefonu šta zapravo da rade. Pa su mi prvo ponudili da se alkotestiram, kad su videli da sam naduvao 0,0, onda su opet bili na nekim konsultacijama, pričali sa nekim na telefon, onda došla još jedna patrola da me testira na psihoaktivne substance. Ja sam naravno pristao na sve to. Bilo mi je čudno što me interventna policija zapravo čuva dok oni vrše test na psihoaktivne substance, a zatim kad su videli da je sve negativno, onda mi je jedan policajac prišao i rekao da to nije slučajno, da sam ja meta, da su dobili direktivu da me zaustavljaju i policajac mi onako u poverenju rekao, kaže, pazi se, molim te, do izbora, ovo je privatna policija i privatna država, sve ti je jasno. Da, ali kada kažete od režima,
Na koga konkretno mislite? Sad govorite o lokalnim nekim moćnicima. Znate li im imena i prezimena? Da, to je konkretno da, Nenad Karapanđa, koji je strah i trepet ovde u gradu. To je kum Gorana Kneževića, bivšeg ministra privrede i visokog funkcionera Srpske napredne stranke. I sad, pošto sam u najavi rekla kad se ovo sa šafovima desilo, dakle, to je bilo dan posle gostovanja gostiju iz Proglasa i dokle više, mislite li da je to još jedan motiv? Dovodite li te dve stvari u vezu? Vidite, mi svakako iz 30 godina smo potpuno otvoreni kao televizija, to je moja pokojna majka takvu uređivačku politiku započela, ja sam samo nastavio. I mislim da nije samo ta emisija problematična, u svakom slučaju i to ih je dodatno iznerviralo, ali i sve emisije gde dolaze opozicioni akteri na političkoj sceni u Srbiji, njih to ozbiljno remeti i pravi im problem. Oni bi najviše volili kad bi mogli da učutkaju, da se više ne čuje. Pa i evo za kraj samo pitanje, hoće li uspjeti, jesu li vas uplašili? Ne, ne. Borba će biti još jača i nema predaje. Oni su već svašta meni radili, pritvarali, zatvarali, nikada nisu uspjeli da utiču nijednu sekundu da se bilo šta promeni. Mi ćemo nastaviti da radimo naš posao savjesno, jer kada znate da ste na pravom putu, ne može ništa da vas na tom putu zastraši. Podršku Danijelu Radiću i KTV televiziji pružili su brojni prijatelji i saradnici KTV televizije, te uvek rado viđeni gosti naših emisija. Među prvima je u zaštitu i Danijela i televizije KTV stao predsjednik pokreta Ljubav Vera Nada Nemanje Šarović, koji je istakao da je KTV jedina lokalna televizija koju nije kupila SNS Bagra, da je jedina televizija u Srbiji na kojoj su 30 godina svima otvorena vrata, pogotovo opoziciji kojoj su sva druga vrata zatvorena. Naveo je da je Radić izložen ozbiljnim pretnjama po život i zdravlje od strane lokalnih kriminalaca i naprednjačkih batinaša, jer radi to što radi i ne želi da promeni uređivačku politiku KTV-a. Predsjednik Socijaldemokratske stranke i bivši predsjednik Srbije Boris Tadić naveo je da se mora stati u zaštitu Danijela Radića i KTV televizije, jer imaju hrabrost da budu slobodni i nezavisni u vremenu u kom to znači ugrožavanje bezbednosti i života. Funkcioner Demokratske stranke Srđan Milivojević zatražio je od nadležnih državnih organa da odmah pokrenu istragu, pronađu i procesuiraju osobe koje su izvršile diverziju na Radićevom automobilu. Snažno osuđujem i sve ostale preteće i podmukle napade na Radića kojima je kontinuirano izložen u dužem periodu, poručio je Milivojević u pisanoj izjavi. Podršku su pružili i pojedinci i organizacije okupljeni i udruženi u kampanji Dokle više i mnogi drugi. Ni Danijel Radić, ni KTV televizija, ni posle ovih posljednjih pritisaka i napada neće prekinuti borbu za istinu, objektivno izveštavanje i slobodu izražavanja mišljenja suprotnog mišljenju vladajuće većine. Ovo je samo probudilo dodatni inat i dalo nam dodatnu snagu da istrajemo u svojim nastojanjima, da oslobodimo medije i oslobodimo Srbiju.